Bogdan jeste nas sve nekako okupio sa tom rečenicom, ljudi, meni drago što sam ovdje. To smo osetili svi. Malo manje NBA zvezda, ja mislim za sve ekipe da bi bilo mnogo bolje, jer u Ameriku kad odeš tamo postaješ jedan poslovan sportista. Preloman moment kada smo svi krenuli da posmatramo to malo drugačije. Menadžeri već deca u 14-15 godina odvode različite klubove. Rade sa njima ko zna kakvi treneri i dolazi do velike potrošnje. Globalan problem. Dečko se toliko trudio. Zato što mislim da profesionalni sport nije toliko zdrav. Zašto se pevala pesma Veseli srpske rode? Ali sam video da ona sva deca dole iz prvih 10 redova pevaju tu pesmu i znaju reči te pesme. Mislim da je izuzetno bitno da ne zaboravimo naše nasljeđe, naše tradicije i ko smo i dakle smo. Dobrodošli u emisiju Rubikon. Mesto koje će se sadržati sve ono što je važno, da razumemo opšte društvene promjene. I prostor u kome će biti sve one vrednosti, neophodne da preživimo ova burna vremena i budemo na pravoj obali reke istorije. Naš današnji gost je neko koga sam ja lično želao da pozovem jer je meni, ja verujem i svima vama koji to ovo gledate, pružio neverovatne utehe u teškim sportskim trenucima, neko koji je bio uz nas kada smo se radovali, kao i sada, i neko koga mogu da opišem kao novinara, sportskog komentatora i ono što ja volim da istaknem kada je naš cenjeni gost u pitanju, bivši košarkaš, gospodin Slobodan Šarenac, dobrodošli, hvala vam na vremenu. Hvala na pozivu. Nema na čemu, zadovoljstvo nam je. Sada smo vas slušali kad su bili ovi televizijski prenosi košarkaške reprezentacije, radovali smo se s vama, malo i tugovali na kraju, smatrali smo da može bolje, verujem. Ono što je usledilo nakon toga, čini mi se da je zaokružilo događaj, nekako, a to je to slavlje na balkonu, prosto, i ti momci, čini mi se da šta god da su radili, oni bi bili naši heroji. Šta se promenilo? Pošto smo bili vrlo kivni na košarkašku reprezentaciju kao navijači, pritiskali smo, kritikovali, čak smo i ove momke sada onako prilično potkačili kad smo ispraćali. Šta se promenilo? Šta su ti momci promenili za tih par nedelja takmičenja? Promenio se njihov pristup prema igri u našim očima pre svega. Ja mislim da oni isto igraju, isto pristupaju svakoj utakmici, svakom protivniku kao i do sada. Mnogo bolje naša reprezentacija igra i mislim sav naš sport mnogo bolje ide kada odlazimo neko takmičenje i odlaze na neko takmičenje da nisu favoriti, kad su outsideri. Očigledno nam ne prija ta uloga favorita suviše, veliki pritisak, ovako s ovim pritiskom se lakše izboriti. Ovih 12 momaka koji su bili tamo očigledno su dobro disali i očigledno su dobro funkcionisali, imali dobru hemiju. Kad kažem disali, disali kao jedan, na to mislim da su bili blizu tog cilja. I uvek ono što su košarci kaže, naravno, i što izgleda kao floskula, ali u stvari istina, nije 12 najboljih igrača u datom momentu, već 12 igrača koji najbolje funkcionišu u datom momentu. Malo manje NBA zvezda, ja mislim za sve ekipe da bi bilo mnogo bolje, jer u Ameriku kad odeš tamo postaješ jedan poslovan sportista i čovjek koji vodi računa mnogo više stvari nego samo tome da ubaciš loptu u koš. Promenilo se to što su oni pokazali da mogu, da žele, da nisu bez razloga stigli tu gde su, da nisu bez razloga u reprezentaciji, da imaju kvalitet i znanje i da su oni naših sada trenutno po izboru selektora 12 naših najboljih igrača. I mislim da se promenio odnos javnosti prema košarkašima kada su shvatili da ti momci mogu mnogo, ali nisu bili sigurni posle Italije, a onda su ovi dokazali momci da su odlični protiv ove Kanade i protiv ove u nastavku takmičenja, da, i onda do finala gde je malo nedostajalo da budu zlatni. Čak, znaš, to je sad razlika bila ta što ljudi kad pitaju šta će ovi naši da osvoje sada, ja kažem pa zlato, ali mogu da budu i osmi, sedmi, ja kažem vrlo lako, jer tanka je nit između prvog i osmog mesta, verujte mi, to jedna lopta možda bude. To kad se prođe grupe, automatski se ulazi i sve je moguće, pa Španija je prošli put uzela, bila je outsider totalni. Tako. Ne outsider totalni, nego su išli ispod radara, kao što ja kažem. Mislim, i ovog puta su bili ispod radara, ali očigledno nisu bili dovoljno spremni za sve ovo. Ispadanje Francuske, Španije, drugih nekih zemalja, poraz posle Litvanije kod nas, koja je igrala možda i najbolju košarku na prvenstvu, dovoljno govori da su tu nijanse u pitanju i da tu nije samo stvar dobrih igrača, nego i neke taktike, tehnike, ali i stvar sreće i moment. Kada ste pričali o taktici i tehnici, ovi momci su bili toliko timski inkorporirani da su oni mogli da igraju u jednoj utakmici bukvalno dve različite košarke. Sa visokim igračom na petici, bez problema, i odjednom niska četvorka koja igra sasvim drugačiju. Je li to zasluga odnosa unutar tima ili taktike koju oni momci su verovali su treneru? Da, sve, mislim da je sve uključeno u to. I šta je Pešić njime radio, zaista ne znam, ali uspeo u tome. I oni sami između sebe. Znaš, neki put treba da sedneš u oči posle neke utakmice pa se pogledati da kažete sve što ne valja.
mnogo je bolje nego da se to gura po tepih. Ali to samo igrači durade sa selektorom ili bez njega, to je njihova stvar. I onda jednostavno dolazi do tog nekog boljitka u igri, kao što su i oni pokazali da mogu da jednostavno igraju na više načina, slušajući i Pešića, ali neki put i odigraju nešto svoje, jer ti slušaš selektora. I on govori šta se igra i odbrani napad i tako dalje, ali kad, što ja kažem, u košarci u nekom 10 sekundi pukne napad, protivnik vidi šta radiš i spreči te da uradiš što si hteo. E, tu je na samo na igračima njihova ta energija, volja i njihova ta dobra hemija da urade nešto više. Tako da mislim da se sve to skupilo u jedno i da je to rezultat. I koliko je uloga bila Bogdanovića? Na početku smo mi tu svi više pričali o nekim igračima koji su otkazali, nego o igračima koji su stvarno žrtvovali svojih dva meseca života posle sezona da se tamo znoje, da imaju 2-3 treninga dnevno. I onda je Bogdanović izašao i preuzeo na sebe onom rečenicom: ljudi, ja se radujem što sam ovde. Mislim da je to bio neki preloman moment. Moguće, vrlo moguće, mislim da ste pravo. Preloman moment kada smo svi krenuli da posmatramo to malo drugačije, uključujući vas iz medija, sportskih novinara, i mislim da od tog momenta se sve kreće, a posle Avramović, naravno. I Avramović i Dobrić i svako ima svoju neku rolu. Milutinov je odigrao prvih 3-4 utakmice fantastično, na sjajnom nivou. On je uvek momak, stvarno. Nemci su ga pročitali malo i to ne treba da se zaboravi. I Nemci su pročitali ne njega, nego našu igru. I dobro su se spremili. Videli ste po 2-3 čoveka na Milutinovu dole, da ni mogu da se okrene. Jednostavno su to uradili. Bogdanović je samim tim svojim dolaskom i time što je postao kapitan okrenuo neku novu stranicu u svojoj karijeri. Pokazao da može da nosi tu ulogu. Jer Bogdan je bio mlađi kada su bili Teodosić, Raduljica, Bjelica, koji je sve, ne znam, bio kapitan i koji je sve bio jedan od starih igrača. Bogdan je nadolazio. E sad je on već oko 30 godina, sad je on u njihovoj nekoj koži koja je bila ranije i zna očigledno šta mu sve preti kao kapitenu i vođi tima i šta je sve dobro kao kapitenu i vođi tima. Ono što su mene ljudi napadali prošli put na Evropskom prvenstvu, ja sam rekao na kraju da nama očigledno više fali jedan Bogdanović nego jedan Nikola Jokić. Ne želim da ih poredim u kvalitetu. Nikola Jokić je jedan od najboljih, ako ne i najbolji igrač na svetu. To ne postoji, nema niko drugačije kaže. Ali ta neka varijanta, nažalost, vašu i moju, više krilni centri i centri ne vode glavnu reč u košarci. Nekada možda jesu. To smo osetili svi. Nekada možda jesu, sada su bekovi ti. I ono kada sam tvrdio za to evropsko prvenstvo, kada smo gledali jednog kada je to Kumba, Jokića i Luku Dončića na parketu, trojicu najboljih igrača, Jokić najbolji igrač od njih trojice i na svetu najbolji tada, MVP u NBA ligi koji je najbolji na svetu, on jednostavno, mislim da Luka Dončić je najviše mogao da doprinese pojedinačno svoje ekipi, zato što je na poziciji beka, dugo je loptu u njegovim rukama, on odlučuje šta će se raditi. Jokić ipak treba dobije loptu, treba da se nešto organizuje, treba da se napravi, kao je Deto Kumbo. Kako će da se postavi igrač i sve. Kao je Deto Kumbo i tako dalje. E, Bogdanović je bek i to je čovek koji može slakoćen da donese 20 i nešto poena, Jokić može da da 30, ali se troši mnogo i vremena i on se troši i tako dalje. Bekovi lakše dolaze od tih poena, ne zbog trojke, jednostavno lopta je više u njihovim rukama. Jer vi ako igrate na centra svaki napad, kao što smo mi dobar deo igrali minutinom, onda vidite kako se završi, Nemci to reše lako. E, a za bekove treba imati ovaj širi dijapazon odbrani i veliki problema mogu da napravi tako dalje. I ovaj, moram da istaknem eto beka koji mislim da je Nemačkoj donao reprezentaciju, to je Denis Schröder ili Schröder, kako god ko hoće da ga zove, koji je majstralno odigrao finale. Čuvajući Bogdanovića, pored toga dobro broj asistencije, najveći broj poena, mislim da je odigrao na jednom vrhunskom nivou i eto opet back, opet playmaker ili back, sve jedno, ali mislim da je u njihovim rukama može da bude sudbina neke reprezentacije. A Bogdan jeste nas sve nekako okupio sa tom rečenicom: ljudi, meni je drago što sam ovde. I ja uvek to govorim i ranije sam govorio i sada isto, nemoj da pričam onom koga nema, dajte da pričam ovim momcima koji su tu. Ne želim da ulazim u razloge zašto nekoga nema u reprezentaciji. Svako ima svoje razloge, svi su opravdani i niko ne sme da im kaže po tom pitanju. Ne ono kao da im se uzme pasoš, da im se zabrani da više igraju, da dolaze. Mislim, stvarno, ljudi, to ne postoji u današnje vreme. Samo sekundu, tu ćemo zadržati. Zašto uglavnom je tu bila glasna takozvana Twitter zajednica, koju ja nešto ne poštujem preterano, baš zbog tih razloga se komentariše pod lažnim i to su uglavnom vrlo krajnje tvrdnje. To da Nikolu Jokića treba, mislim, ja sam prvi od tih koji se naljuti na Nikolu i onda ga obožavam posle dve nedelje, znači ja prvi, evo, kriv sam. Pa i na Pešića smo, izvinite, svi tako krenuli. I Pešić, yes, star, ne zna ništa. I onda namerno, kako onda on uzme pogreši. Kako su utakmice išle, nije on pogrešio, on tako napisao, namerno, pa ispravljao, pa je rašio, vratio, nije bitno. Da, ali uvijek smo ga osuđivali. I šta sad da kažemo?
Sad mnogi pišu po tom istom Twitteru koji ste vi pomenuli da je Pešić bog košarki i tako dalje. Izvinjam se na priču. Ali on je taktički nevjerovatno parirao celo prvenstvo svakom učast. Nego smo mi svi to a priori skočili čoveku, ovaj, a pritom nismo ni pustili da uradi svoj deo posla. Pa to da je evropsko prvenstvo vuče malo varijanta. Vuče, da, traumu, protiv Italije, traumu, to je bila tvrnita. Rekli ste za Twitter da su svi po Jokiću krenuli prvi. Nikolu su tu, da. To je otišlo da dotle do tvrdnji da treba da mu se oduzme pasoš, da mu ne znam, da mu se zabrani da se bavi konjarstvom. Šta god, to je taj nonsens. I onda se desila jedna stvar koja je meni vrlo bilo onako, drago mi je bilo, on je bio pozvan na proslavu. I to je meni onako dalo, meni, dalo signal da je ta reprezentacija mnogo šira priča od takmičenja. I bilo mi neko srce puno, jer su ga ti momci pozvali, nema šanse bi došao nepozvan. Tako da to govorim, da li je ta, ovo možda prelomno takmičenje za našu budućnost košarke? Nije samo on došao. Došao je Vaca Micić i došao je Bobi Maljanović i došao je Nedović. Ne mora da znači da je prelomno. Svako prvenstvo sledeće je nova priča. Sledeće su olimpijske igre. To je, sportisti kažu, vrhunac svake karijere. Prema tome, to je nešto najbolje i što bi rekao klinci, to je najviše, to je top za, ovaj, za svakog sportistu. Tako da će verovatno i Amerikanci poslati najbolji tim i videli ste i svi sportisti. Oni vole. Naravno, oni ne priznaju maltene svetsko prvenstvo, ali oni svog NBA šampiona proglašavaju svetskim šampionom. To im je onaj atletičar lepo rekao, ovaj, koji ste vi, čega ste vi svjetski šampioni Amerike možda. Da, ipak na svjetskim... Bolt je bio smrt za njih. Ne samo to, nego sad je američki atletičar, slagaću vas kako se preziva, nije Niles, ali možda sam i pogodio, lepo rekao čega su šampioni NBA ligi, kao sveta. Nije, oni su šampioni Amerike, ja kažem, volim Ameriku, sam rođen, ali pogledajte ljudi ovde koliko ima zastava svetskih. E, ovo je svetsko takmičenje. Tako ja tvrdim isto za kad kažu najbolje Golden State ili najbolje Denver ili bilo ko. Ja kažem, dobro, neka dođu na svetsko prvenstvo, pa nek pokažu da su najbolji na svetu. Možda jesu, verovatno jesu, ali opet da gledaju samo sa nekim američkim igračima, ne sa svim mojim koji su doveli. Tako da, ovaj, mislim da ne mora da bude ovo bitno sada, znaš kako ako medalja te pokrene, uvek će biti neki put koji ide posle toga. Sam mislio na odnos, pošto su oni pozvali momke. Sve, ali sve. Oni sarađuju i rade i bez medalje i sa medaljom. I da su otišli na svoju neku proslavu, možda da su bili treći, četvrti ili peti, da su samo svoju proslavu imali koja ne bi toliko medijski bila ispraćena, verovatno bi ovi momci bili pozvali. I oni su bili prošle godine zajedno svi. I bit će sledeće možda zajedno svi. I odmah su krenule varijante, ne treba niko da igra za ovu reprezentaciju na olimpijskim igrama, dovoljno. Nije, ljudi. Dajte da se sledeće godine opet da Pešiću poverenje, pa nek napravi ekipu, pa ćemo da vidimo. Znaš, misli, kao nemojte zoveti Jokića, pa ko da ne zove najbolji igrača na svetu? Da postoji taj neki ko bi rekao, mi ne treba. To je kao kako u tenisu rekli bi Đokoviću, znate šta, mi imamo bolje, imamo bolje. Napravit ćemo bolju ekipu, ti nam ne trebaš, mislim, najbolji si na svetu i šta sad. Tako da stvarno ne postoji ta varijanta. Ja opet stavljam te neke lične sujete sa strane. A i ti momci su to uradili, što je divno. I kod igrača, i kod trenera, i kod ljudi bi to trebalo da bude, kod uopšte medija pre svega, a i kod ove, i kod uopšte, kod publike. Staviti te neke sujete sa strane, verovati u te momke. Neće oni otići tamo da bi obrukali sebe, reprezentacije Srbije, dres i igra bi ostalo. Nego će otići daju sve od sebe. Pa ako ima bolji pokije, ako nije dan, promašio Gudrić trojku. Sad kao više nikad ne treba ga zvati reprezentacije, on promašio. Dečko se toliko trudio. Pa znam, ali je dao kad je bio za 20 godina reprezentaciju, dao je poslednji koš kad smo svojili evropsko prvenstvo za mlade. On je dao poslednji koš. Znači, nije to da on ne zna. Nije ušlo danas, ubacit će sutra. Mislim da je prošli put Nikola Jokić rekao, Srbi vole da pobeđuju, a ne vole košarku. Jer smo reagovali onako odmah. Ja se tu ne slažem. Pa i ja se ne slažem. Ja mislim da volimo sport. Malo jesmo sad u ovo neko dobu otišli varijantu, hoćemo medalju, ništa drugo. Ali mislim da treba jednostavno da uživamo u toj igri koju mi pokazuju. Ja sam rekao i u finalu kad smo radili Vladimir Kuzmanović i ja, da je ovo sad nekih, po teoriji, 40-ak minuta da bi mi trebali da uživamo gledajući naše košarkaše potpuno opušteno, jer su u finalu ostvarili plasman olimpijske igre, imaju medalju i sad treba potpuno da se opustimo i da gledamo. Ali nismo mi takvi, ne možemo mi to. Mi moramo da se nerviramo i moramo da preživimo kao da je teško, je teško. Pitanje život i smrti. Teško je, Slobodane, ja sam odrastao u Sašu Đorđevića i kad sam počinio na košarku Divica uzre. Teško je sad da ti budeš skroman. Ne, pa mora da budeš skroman, jer skromnost se nagrađuje. Skromnost je po meni vrlina, šta god drugi rekli, i to se nagrađuje kad tad. Dobit ćeš neku nagradu za to. Ali ne samo da budeš skroman, nego da budeš jednostavno realan, ali opet kažem, znaš, da mi ovde na našim prostorima, Balkan, kompletan, kod nas je sport, pitanje života i smrti. Kod nas je sve, znači mi nema tu između ništa. Ali sport posebno, znači da je Pešić bio šesti ili sedmi s ovom ekipom, drlje i kamenje bi opet bilo bačeno na njega prvog. Da je bio sad zlato da je uzeo, onda bi bio
Pešić doživotni selektor. Nikad ga više neće promeniti, znaš. Do sledeće promeniti, ako ne napravi neku glupu. Znaš, Saša Đorđević je za 5 godina doneo 3 srebrne medalje. I nije navaljao. Da. Čekajte, da. Vicešampion sveta, olimpijskih igara i evropski vicešampion. I atmosfera, ponašanje. I peto mesto na onom svetskom i ne valja. Odjednom daj menje nešto da dadimo. Mislim, možda treba nekom dati treneru na duže staze da se bori sa tim. Vidite koliko su treneri u Nemačkoj, u Francuskoj. Koliko Nemačko ulaže zadnjih 20 da, godina. Da, ne samo to. Ja ne znam da li ljudi znaju kakva je njihova košarkaška Bundesliga. I da oni isto dobiju neku penziju kada borave tamo ili nekoliko godina. Klubovi tamo plaćaju stanove, plaćaju sve živo, plaćaju igračima, mislim, mnogo se ulaže, mnogo novca i sponzori TV prava. Velika zemlja i jednostavno, i to je jedan od razloga. Ali ja volim to kad se mi ponašamo kao zemlja od 100 miliona stanovnika, gde smo u fazonu, šta nije zlato u toj kategoriji, atletici, ma ne, to je znači samo zlato. Ma mislim da se ser nije imao takav odnos ni Amerika. A nas ima koliko 7 miliona, da, kad smo rekli, kad smo bili u Brazilu, nego smo bili u Kini, na nekom takmičenju, sad kao Srbija mi 7 miliona nas, a ovo mi kaže čovjek, kaže Kinez, pa ovo predgrađe naš ima 7 miliona stanovnika, jedno predgrađe nekog rada. Ali umemo i ti medalje da pokupimo i tekako, Bogu mi, olimpijada, prošlo bilo 9, da, tako da. Nadam se će biti više sad. Mislim, ne samo zbog toga kao da bi oborili cifru, nego da narod, nama je dovoljno neka medalja da ostavimo se kao da smo mi. Mnogo je šira priča, to, sport je mnogo šira priča. Samo korak da se vratimo na selektore. To je nekako tema, mi smo stvarno imali, nas su ti selektori tako razmazili. Mi pričamo o Dudi Ivkoviću, pričamo o Pešiću, pričamo o Željku Obradoviću. Znači, pričamo imenima koji su kokošku, pričamo imenima koji su na svetskom, ali na onom, u samom vrhu košarke i sa, dužno poštovanje, Saša je čovek, kao trener se još nije afirmisao dovoljno, bit će vremena, ja siguran sam, u narednim godinama. Sali Đorđević i Sali Bradović. Pa dobro, Đorđević. Imaju uspeha i jedan i drugi. I jedan i drugi su. Ali bit će vremena, mislim, i dalje to su relativno mladi momci. Tako je. I sad, sad se postavlja pitanje, Pešić je čovjek ipak u godinama, za 5, 6, 7, 8 godina će. Gde je budućnost? Mislim da on ima 74, ako sam pa da, verujem da to treba uzeti u obzir. Koja je budućnost srpskih trenera? Nešto, Milojević je tu nešto lepo je radio. Pa postoji tu plejada nekih mlađih trenera koji radi u nekim timovima, Alimpijević je tu dosta dobro radi u Turskoj i tako dalje, da ne vredem sad redom. Ali sam jednom pitanju, jednom prilikom postavio to Dudi Željku, ja mislim, rekao sam šta će ostati, ok, igrači, kada kao, šta si svoje generacije ostavio, uveo sam mlade igrača pa sam ih ostavio za budućnost. A ko će da napravi mlade trenere? Da, odlično. Koji će jednog dana da naslede ove koji su bili vrhunski evropski svjetski treneri. Kako se do toga dolazi? Da li se do toga dolazi da ti uzmeš jednog pomoćnika svog pa ga vodiš sa sobom godinama i u reprezentaciji i u timu i da on uči od tebe, verovatno je to jedan od načina. A šta ako imaš pomoćnika koji je stranac? Ili menjaš pomoćnike na svakih par godina? E, to je dobro pitanje. Onda je ostavljeni, mislim da su nekako treneri ostavljeni sami sebi da nađu svoj put, kao što je Dejan Milović, na primjer, koji je u Golden State-u pomoćnik i koga tamo, ukoliko znam, dobro cene, dosta ga cene. Tako da... On je sam nakon svoje karijere. Kokoškov takođe, video si dokle je išao i kako je išao, pa je došao do jednog od prvih trenera. Ne, bio je prvi naš trener NBA koji samostalno uzeo tim. Znaš, sada to Darko Rajaković radi iz Čačka. Oni su nam nekako prošli onako za širu javnost nepoznati u ono vreme kada su otišli. Evo sad da pitaš ko je Darko Rajaković i koji tim vodi sledeće godine, ja garantujem da od 10 ljudi 8 neće znati. Gotovo sam siguran. E, to je ta neka opšta sportska kultura koja nam je potrebna da bismo baš bili navijači 100%. Ali ne znam, nemam rešenje kako da naprave nove mlade trenere i da ostave nekog iza sebe koji mogu da napravi neki veći rezultat. Pa evo, na primjer, gledajući ovog momka koji je stvarno pokazao i kvalitet, dao je 20 poena Avramović u finalu, aj sad da stavimo na stranu, pošto pričamo sad o košarkaškim terminima, njegovo srce, ono dečko je bio spreman da sve što ima ostavi. Ipak je on igrač domaće lige. I to je nekako onako prilično... Da, radi kod najboljeg evropskog trenera i igra sa odličnim strancima. I igra dobro takmičenje. Da, njemu je trening svaki ozbiljna konkurencija. Ali njemu nije teško da ode i da radi sa juniorima košarkaškog kluba Čačak 94, veći deo leta u dvorani gde je 35 stepeni, u Borčevoj hali su trenirali i onda dođe na pripreme.
možda je to jedan od ključeva zašto je Aleksa pokupio srca svih nas i zaključa ih na neko određeno vreme, verovatno. Jednostavno nije iznenadio kod nas koji znamo i koji gledamo i tako dalje, znamo što on može. Povreda je ove godine dosta uticala da on nema sezonu iza sebe kakvu bi imao, ali je pokazao, ne znam da se ljudi sećaju, on je pod Đorđevićem ono protiv Austrije dao ključnu trojku da mi prođemo i dalje, kad smo se mučili protiv Austrije, neku trojku izmislio čudnu, tad je bio baš klinac, da kažem tako, ali radi kod najboljeg trenera u Europi, radi igra u dobroj ligi i ima odlične saigrače i sve to utiče da ti budeš još bolji. Kad ste rekli za trenere, mislim da jake lige generišu jake trenere, tako što trener ima mogućnost da uzme neki slabiji klub, pa da onda od njega napravi, i tu se postavlja pitanje košarkaške lige na prostoru bivše Jugoslavije, svi imamo isti problem. I poverenje i čekanje rezultata, ništa ne može preko noći. Ne, to definitivno, ne, to mi po nestrpljenju smo, to je, ovako, kao Željko Košar i Crvi po nestrpljenju, znači u vrhu smo. Liga. Da. Imali smo ABA ligu, dobro. Sad nešto Zvezda i Partizan špekulišu da će izaći, neće izaći, nešto s tim dešava. Pitanje da će im trebati. E, to je sad tema. Naša liga je podeljena nekako na Superligu, prvu i tako dalje. Kakve su utakmice u toj prvoj ligi van Superlige? Ili ima tu kvaliteta koji može... Odavno nisam video to. Odavno nisam gledao te utakmice, moram priznati, to je ono što je problem. Što sam to ranije radio... I gledao da dalje više ne dozvoljava ni vreme, ali mislim da tamo ima nekih momaka koji zaslužuju da pažnju. Budu, da, ali htio bih reći, na primjer, dokle košarka ide na ovim prostorima, evo Ciboni do stečaj. Račun u blokadi. I odnoša, istorija, ozbiljan klub. Da, ozbiljan klub. Vrlo ozbiljan klub, nekoliko puta prvak Evrope. Znači, tim koji iz Zagreba... Generiš mnogi igrače. Da. I Zagreb kao grad koji, i Hrvatska kao zemlja koji imaju novca, koji bi trebali da sačuvaju jednu takvu stvar kao što je Cibona. Očigledno da to mnoge tamo ne interesuje. E sad je to problem i ABA lige. Da li će Zvezdi i Partizanu u budućnosti trebati ABA liga? Ako će igrati, ako će dobijati licencu. Na tome se radi očigledno. Zato je ovoliki budžet i da bi se dokazalo su to ozbiljni timovi da bi dobili licencu. To već pričamo godinu dana. O tome se zna. Ali ja sam imao drugi predlog, onako razmišljenje, ne predlog. Zašto ne uzmu ABA ligu da igraju sa svojim razvojnim timovima? Svaka ozbiljna ekipa danas mora da ima na svom rosteru minimum 15 igrača. I više. I ako ti imaš 12 koji igraće Euroligu, ti imaš sigurno 3 koja tu već ne igraju. Imaš dvojicu koju možeš iz te Euroligi da šalješ u ABA ligu kako bi imali veću minutažu. I bili spremni da nekog zamene tamo, ako već ne igra svih 12, nego igra 10 igrača. Nekad se košarka igrala sa 7-8 igrača maksimum, ali drugačije se danas jače fizički igra, brže fizički, tako je, i onda jednostavno mora da se koristi veći broj igrača, zamene i tako da izmene. E, tu da ubace, to već 5 igrača imaju. I petoricu z juniorskog pogona malte ne imaju već tim koji bi mogao da igra ABA ligu. Kao što u futbolu, na primjer, i u Englezi i nešto slično. Ako nije... stvar prestiža da se osvoji ABA liga, neka kasnije igra i prvi tim, ako nije stvar prestiža, onda mogu da igraju i ovi mlađi. Ili imaš igrače neke koji nemaju ugovore, a koji su tu, mogu da igraju Zvezdu i za Partizan ABA ligu i ti ih posle šalješ u prvi tim. Imaš takozvane razvojne timove. I to bi možda bio neki način da ti u ABA ligu koristiš za svoje neke mlađe igrače koji bi na taj način se kalili. Ako već nisi zadovoljan kvalitetom košarkaške lige Srbije, gde bi možda Zvezda i Partizan po mom ukusu pre bih to volio da vidim, da ne budu ABA ligi, nego da ti njihovi, da ih nazovemo razvojni timovi, po znacima navoda, budu u našoj košarkaškoj ligi Srbije. Pa ti dolazi Zvezda u Čačak, pa ti dolazi Partizan u Suboticu, ili u Vršac ili Novi Sad. To će biti atrakcije za publiku. O tome i govorim, taj tim živi 2 meseca na osnovu toga. Kako za reklame neke, kad ti dolaze Zvezde Partizane, pa imaš te prenosni isto, kad ti dolazi neko drugi... I ta hala se napuni. Nažalost, da ne umanjim druge timove. I neko će dati 20 poena, pa će ga vidjeti. Oni mi kažu, pa znam, ali Partizan i Zvezda bi dobili te ekipe s 50 razlike. Pa dobili su i Real Barcelona u ASB ligi sa po 50 razlike neke timove, dok nije došlo do nekog nivelisanja, pa su onda i neke utakmice gubili. Više bih volao, kažem, te neke razvojne timove Zvezde Partizana da vidim u KLS košarkaškoj ligi Srbije, na taj način bi dobili i možda bolju i snažniju kvalitetniju ligu, a prvi timovi, ako su već zaokupljeni Euroligom i ako ne budu morali da igraju neko drugo takmičenje, neka igraju samo to, pa kasnije kad budu imali vremena, kad bude završnica
prvenstva Srbije, neka igraju sa tim svojim A timovima. To su samo neka onako moja razmišljanja kako bi to možda moglo da se iskoristi. Vi i ja smo igrali iskoristi. Neku treću, četvrtu ligu. Ja sam bio prva srpska, to je treći rang takmičenja u staroj Jugi. Ja sam bi kasnije bio, to je možda četvrti rang kad se Jugara, znači ja sam bio... Ili je bilo možda i više? Četvrti ili peti rang. Možda i više si bio, možda treći, drugi. Dobro, nije bitno. Srpska, ne bitno. Prva srpska. Ali zavisite, to je stepen motivacije, da. Dolazi ti zvezda i ti si gledao preko TV-a i sad imaš šansu da, da ti nije mogu razu 15-20 pojena. Pa ti igrači bi se lomili. Pa da. Tako da slažem se s vama, što jača košarkaška liga Srbije. To ono što je Pešić rekao. Generisat će se više igrača iz Zdravlja Leskovac, iz Čačka Slobode. Iz... Mada smo pogasili mnoge timove. Kad kažem mi, svi mi mislim, pogasili smo, dozvolili smo da se ugase mnogi klubovi iz sredine male, to je, ne znam, da li tu novac ide od lokalne samouprave, od države, od koga već sve treba da stigne, ali očigledno i ono se slažem sa Duškom Vujoševićem što je govorio dugo. Sport nije profitabilan na taj način. Košarka tačnije. Ona troši možda mnogo više na nekom, dobrom nivou nego što donosi. Jer vidite koliko... Sad smo imali primjer dobar. Mislim da je bila nagrada za osvojeno svetsko od FIBA 250.000 evra. Koliko dobio prvak sveta u fudbalu? Koja je razlika? Pa ogromna. Ono je 30 miliona dolara, koliko ja znam, ili 30 miliona evra. Ovo je 250.000. Možda sakupi, ne znam, ajde nek sakupi milion sve od sponzora do ovog svega, fudbal 30 miliona. Neuporedivo. Pa, mislim, ne može da se poredi kao popularnost fudbala i košarke, sve u redu. Ali ne možete dozvoliti da ti dođu igrači, da ti dođe neki savez i muči se tu i igra i pripreme, plaće i sve ide nagrada 250.000. Mislim da nisam pogrešio. Ima na netu ovih dana pisalo je koliko dobija tim koji je osvojio, ma neki pola miliona. To je smešno u odnosu na... Super je ako ima komentara dole pa će ljudi ispraviti. Pa, naravno. Ali razlika je enormna. Ali to se dešava u Evroligi. Ti potrošiš 20-30 miliona, možda dobiješ 5 na kraju. Šta je sa ostalih 15? Kako ćeš ti ih 15 da nadoknadiš? Tu se znači stalno gubi. To je rezervoar u kojoj se stalno sipa. Ali Zvezda i Partizan zadnjih par godina su ozbiljni klubovi košarkaški. Kako, na kom nasmu? Finansijski ili rezultatski? Pa za sada... Ili po broju kupljenih igrača? Finansijski kupljeni igrača su vrlo ozbiljni. Rezultati, tu se nešto zablista, pa stane. Mada Partizan je se Realom odigrao fenomenalno. Real je bio u problemu ozbiljno. Pa, Ljulje napravio dva poteza u sezoni prošloj. To je udarac Pantera i trojka na kraju u finalu. Da, udarac Pantera bi promenio tok. Sve. Da toga nije bilo 3-0. Oni su Real 15-20 razlike bez problema. Mislim da su bili zreli za 3-0, da to nije bilo realno. Udarac Pantera. Pričamo o prvaku Evrolige. Da, da. I provokacija koju on tražio. Kao nije udario neki igrač... Ljulje, bre... Udario ga najiskusniji igrač. Gledamo čoveka, bre. Koga ja, ali ja ne znam da on radi takve stvari. Pre bih se kladio neko drugi iz Reala će to uradi. Ja nisam znao da će on. Ali eto, to je taj moment kad je on tako pokušao nešto da uradi, pa tražio provokaciju, tražio reakciju na provokaciju i dobio od najboljih igrača Partizana. I tu najveći problem postoji. Ali kažemo da apropo igranje Evrolige, trošenje novca za Partizan i Zvezdu i sve ostalo, slažem se ako postoji financije da treba da imaju dobre igrače i kažeš ti dobri su klubovi, jesu na osnovu financije i kupovine igrača. Rezultat je ipak nešto drugo, ali novac u sportu nije garant da ćeš ostvariti neki rezultat. To znaju svi u Partizanu i Zvezdi, to znaju i u Realu i u Barceloni i u drugim timovima koji troše mnogo, a nemaju uvijek taj rezultat. Bayern München u košarci troši mnogo, ali nikad to nije bilo... Znam, ali Bayern München i Real i Barcelona, oni se obrate svojim fudbalskim klubovima i ovi kažu koliko para treba, pa treba nam 30 miliona, kažu dobro, prodat ćemo nekog tamo Šarenca za 30 miliona, imaćete sezona i izaći se sastanka. Tako se to završava na bordu direktora fudbalskih sekcija ili klubova. Slažem se, kažem, meni je Partizan bio, ja sam zvezdaš, nije to sporno, ali Partizan, gledao sam u Euroligi, jako je lepo igrao i nadam se da će sledeće godine može i Zvezda negde da se ugura, zašto da ne, mislim, to je sigurno... Malo im dostali prošle godine da bude ovaj drugačija situacija, da uđe jedni drugi. Ja bih najviše voleo, veruj mi, da uđe u Final Four i u finale. Kakav je to poslastica. Nema veze, ja bih samo volao da biće mirni naredni godin dana. Neće se svađati u koje više dobio, koje manje, kome je otpalo 1 evro. Biće mirni narednih, ja mislim, godinu, dve, ako bude gledali finale. Sad nezgodno je, znaš, neće pobediti, pa će opet biti izgubljeni. Neko je utica, sigurno. Da, ali ono, da možda da uđu u Final Four i da budu treći, četvrti, ajde, ba i tu mora se tuku za treće mesto. Neka igraju finale. Ali to bi bilo izuzetno lepo gledati. To bi opet dokaz
da bi mi porasli ovde navijači Partizana i Zvezde barem za 10 cm posle tako jednog sezone. Definitivno. I dokaza da eto, ipak se igra košarka i kod nas. Mislim da Balkan ne bi mogao živi od nas. Ja sam ovo prvenstvo počeo sa rečenicom da sebi dozvoljavamo da kažemo da smo i dalje zemlja košarki ako nemamo i dalje dugi niz godina. I da ovaj, i ovo prvenstvo to koje će nam dati na kraju odgovor da li smo zemlja košarki ili nismo. Tako sam počeo prvu utakmicu na šampionatu. Tim uvodom. I čekali smo od 2002. do 2009. godine, do Dudivkovića i Srebra u Poljskoj. Da si što Duda se ogradio kad je uzio ekipu tada, sećam se dobro, rekao, ljudi, ja pravim tim za budućnost, ovo je tad bez osvojio, očekivanja. Tad smo tukli Španiju u prvom kolu, osvojio evropsko prvenstvo, Srebra na evropskom. Onda smo čekali do Đorđevića do 2014. I onda je on zaređio sa medaljama bio, onda je napravljena opet pauza od 2017. do 23. Znači mi nekih sve 6-7 godina smo zemlje košarke. Ali svi ti ipak sve te medalje mnogi drugi nemaju. Tako da možemo da se zovemo zemlje košarke, sad smo pokazali, ali opet da budemo i u tome skromni. Ma ljudi uzmu jednu medalju ikada i zovu se zemlje. Mislim, mi smo toliko pretenciozni po pitanju košarke. Mislim, to je... Nije samo košarka. Mislim da kad bi fudbal osvojio neku medalju, da ovde se 7 dana ne bi radilo. Ovde bi bio proglašen nacionalni praznik 7 dana. Odlično, što pomenuli, idemo na teške pitanja, tamo sam to hteo da vas pitam. Pomenuli ste fudbal. I to je to što nama koji volimo košarku, smo uvek nam je krivo, čekaj, ljudi, momci se polomiše, donose medalje, mi kao srebra, čim nije zlato. Fudbal kao prošli su grupu, to je opšte narodno slavlje. U čemu je razlika, da li je to odnos, da se razumijem, mi u fudbalu imamo vrhunske igrače. Ja sam da kažem. Znači, tu uopšte nije tema igrača. Imali smo na ekipu sa Vidićem, sa znači, Ivanovićem, tu su sve vrhunski igrači. Da li je razlika u savezima? Da li je možda košarkaški savez ima neki kontinuitet, ozbiljnije pristupa? Ili prosto u nekom našem mentalitetu kome više odgovara košarka, a manje fudbal? Ima toga što ste pomenuli na kraju, ja mislim mentalitet, međutim, ja kada sam govorio o fudbalu, da se ovde 7 dana ne bi radilo, ne zbog toga što oni nisu osvajali medalje, nego zbog toga što mi volimo fudbal na taj način, da bi se 7 dana praznovalo. Da odmah skratim sad, da ne bude ono, ja vidi ga ovaj što sad pljuje fudbalere. Ne. Jednostavno kažem da mi volimo fudbal i dalje, pored svega, i našu reprezentaciju, da bi se slavilo 7 dana kad bi oni osvojili neku medalju, ne samo to kao eto napokon su osvojili. Ne, nego volimo fudbal. Magija fudbala i dalje je najveća na svetu, ja mislim, u sportu. E, a mogu da odgovorim kontra pitanjem, iako to nije pametno i nije na nekim novinarskim i televizijskim stvarima dozvoljeno, ali da odgovorim, kakva je konkurencija u vaterpolu? Sad ću ja da se odbranim kao svaki novinar na ovakvog, ja sam ovdje postavljam pitanje. Manja konkurencija u vaterpolu? Jeste mnogo manja. Manja je konkurencija u košarci, u fudbalu je najveća konkurencija. I fudbal igra svako dete na svakoj livadi. U celom svetu. E to je možda poenta što mi ne možemo doći do nekog sada nekog uspeha većeg i tako dalje. Dolazili smo u mlađim kategorijama, znači nije da nemamo dobre igrače, ne možemo doći u A selekciji. Da li je tu mnogo para, mnogo menadžera, mnogo mišljenja, mnogo nekih poturanja, mnogo nekih saveta, mnogo savetnika, mnogo loših nekih ideja, ne znam. Jednostavno, treba možda dati ovako, uzeti Pixija kao što je selektor i dati mu duži niz godina da radi. I dati mu možda da izabere mlađu reprezentaciju. Mi pojedinačno uopšte nemamo loše fudbalere kad vidite njihovu ulogu u kakvim ekipama igraju i šta rade. Ali jednostavno, nemamo tu neku čarobnu formulu kao što Hrvatska ima, pa ima dobar fudbaler, rukomet, a mi imamo vaterpolo i košarku. I, i rukomet smo se jedno vreme približili sa njima. Mada, ne znam sad koje bi bilo rešenje zaista. Možda tako dati poverenje nekome, ali tu nego i sujeta u sportu i uopšte u životu bi trebali da budu stavljeni sa strane. Znam da je teško izvoljivo lako reći, ali u fudbalu toga dosta ima. I onda mislim da bi morali da ili neko da dođe pa da ono, lupi šakom u sto, kaže ja sam gazda, bit će ovako. Ali on mora da ima pravi recept, pravu formulu, ne sme da omane. U košarci su, čini mi se, profil tih ljudi koji se bave košarkom, Tomašević, uglavnom su to ljudi koji su iz košarke i dolazi iz te jedne tradicije. Tradicije osvajanja medalja, tradicije. Ja čini mi se da je razlika u savezima, to mogu da kažem i da pokloni. Nisam siguran da je razlika u savezima. Fudbalski savez Srbije je dobro organizovan. Imaju fudbalski centar u Pazovi.
imaju mnoge akcije, vode računa o klubovima, vode računa o ligama. Nisam siguran, naš fudbalski savez, naš i to gledanje fudbala u Srbiji, jednostavno je velike... Igre brojke. Igre brojke je tu. Tebi na utakmicu fudbalsku dođe 30.000 ljudi. Na košarku, ok, u poslednje vreme imaš po 20.000 ljudi u dvorani. Ali danas imamo po par hiljada u dvorani samo na košarci, 5-6 hiljada i to je to. Tebi na bilo koje manje mesto u Srbiji dođe 20.000 ljudi na stadion, na primjer. Ako imaju dolik stadion. Zvezda i Partizan daju neku slobodan ulaz, to je 20-30.000, klinci dođu svi. Kako, mislim, normalno. Tako da, znaš, doći ti 50.000. To su velike razlike, ali zašto se to tako dešava, ne znam. I Košarkaški savez tu s te strane nema propusta, vodi računa o klubima, vodi računa o ligi, koliko god to nekome smešno zvučalo, vodi računa. E sad, koliko je to dalje dovoljno, da li dobro vodi računa, to je drugo pitanje i tu ima zamerki verovatno iz jedne i za druge. Međutim, mislim da to nije glavna stvar. Jer, pazi, ti ja kao, vi i ja kad bi bili u savezu, imali bi varijantu, moramo doneti novac, napraviti pripreme, izabrati selektora i uraditi sve okolo što je potrebno da bi ekipali sve uslove. Mi ne možemo damo trojku. Mi ne možemo da odlučimo da li će da šutne ovaj ili onaj igrač. Kako će se napad igrati. Mi to ne odlučujemo. Mi možemo samo da stvorimo sve preduslove da bi to bilo dobro. Znaš, i onda uvek kad tako se pomene neka odgovornost ljudi saveza, naravno, postoji, ali moramo naći krivca ko je kriv. Ja sam tebi izabrao za selektora, a nije niko drugi. Znači, tu je odgovornost, komandna odgovornost postoji. Ne može se stalno govoriti nema krivca ili ima krivca. I kad se ostvari dobar rezultat, sad niko neće da hvali savez. Znaš, a već su bili spremni da kažu kako u savezu ništa ne valja, da nije osvojena medalja. I sad kako osvojena medalja, sad niko ne priča ništa. Sve dobro. Sad je sve super. Ali kažem, samo neko mora da stane iza toga. Ja sam izabrao tog i tog selektora, radimo to i to, našli smo novac za pripreme, mi smo sve uradili i obezbedili mi hotel i avion i sve da imaju. I sad je samo na selektoru igračima završe posao. Ako ne završe posao, onda možemo da kažemo ko je kriv. Da su igrači krivi ili kriv selektor ili sam kriv ja što sam ga tu postavio. Na temu Saveza poznate se priča Argentine i Jugoslavije, kada su Argentine sami su plaćali momci avionske karte i sve i ovaj, naši, tako da možda i to je mentalitetski problem što mi stvarno volimo fudbal kao nacija, a to nas nekako nikako. Ovaj, mada igraju momci dobro, nije to sad, nego mi sad vjerojatno očekujemo prvo, drugo mjesto. Hoćemo zlato odmah. U najmanju ruku. Ono što je se desilo prosto nakon njihov dolaska tih momaka i nakon, ovaj, i to je bila tema, zašto se pevala pesma Veseli srpske rode, ja stvarno ne, da. Znači, šta god da uradimo to... Ovaj, ne valja što je bio Beogradski sindikat, ne valja što se pevalo ta pesma Danica Crnogorčević, ne valja ovo, ne valja ono. Dobro, niko nije mora da dođe, niko nije teran da dođe. Pa, ali znaš šta je sad stvar? Ja ne ulazim u muzički ukus. Uopšte. Niti da li ta pesma govori o nekom nacionalizmu ili nečemu. Ne znam, nisam ni ušao u tu temu, veruj mi. Znači, nisam pogledao. Ali sam video da ona sva deca dole, iz prvih 10 redova, pevaju tu pesmu. I znaju reči te pesme. Ko ih je to naučio? Zašto ih je naučio? Da li su sami naučili? Da li im odgovara to da pevaju? Gde su to videli? Znaš, ta Twitter zajednica koju si pominjao, ima tamo i dobrih ljudi, nemoj da bude samo da... Izvukli su sad neko pitanje moje za Novaka Đoković iz nekog kratkog intervjua, kad sam rekao koju bi ti pesmu volio da čuješ kad osvojiš neku medalju. I on kao iz topa počinje da peva Veseli se srpski rode. Ali to je bilo napravljeno namerno, zato što je nama u studiju tada u Šarenici bila Danica Crnogorčević koja je pevala tu pesmu. Sećam se Šarenice, da, da. I onda smo mi pitali Noleta koji je dolazio dan ranije, pošto je to njemu nešto puštano bilo kad je osvojio neki trofej pre toga. I nama je to bila ideja, ona dolazi u studio. Pozor, nešto on jednom zapevao i to je gotovo. I onda krenula i publika da peva. Znači, veliki uticaj i velikih sportista tu, to ne može da se prenebegne. Pomenuli ste klince. Da. Samo jedna kratka, završite. Ništa, samo sam to htio da kažem, da je to bilo pitanje za njega namenski zbog emisije. Ne ulazim u ukus vas, ni mene, ni njega, ni jednostavno svako sluša što hoće. Dok to nije nešto, ne znam da li ta sad pesma ima Veseli se srpski rode do slobode i kako već ide, ne znam, ni reći ne znam, iskreno, ali ne verujem da to treba da bude svima neki problem, najveća kost u grlu da bude, da li Beogradski sindikat, da li ova pesma, na kraju krajeva onda su neki i na Twitteru napali igrače koji se sve pojavaju na proslavi. Pa ljudi, oni to slušaju. Meni je žao što ne idu možda u filharmoniju i što ne slušaju hor bečkih onih dečaka i što ne uživaju klasične muzike. Stvarno nemam problem s tim da slušaju i to. Ali to je njihov izbor.
da li će se tamo koja pevačica i koji pevač pojaviti, pa kakve ja veze. Ali najmanje što možemo da ih pustimo. To je njihovo, ja kažem to, ja ne volim ni ove paparaci što trče na te proslave pa izlikaju. Nema veze, ljudi, pustite ih, to je njihovo veče. Čak neki put si imao da slave sa reprezentacijom, sa prijateljima kluba, reprezentacije sponzorima, sa selektorima, sa trenerima, sa predsjednikom saveza, imao si neke takve proslave. Pa igrači posle sat, dva, kažu doviđenja, hvala svima i odu. Islikali su se, sve su ispoštovali i odu onda. I odu na neki, ne znam, negdje su za svoju momci. Dušu. Oni odu onda za svoju dušu da se prevesele za to što su dva meseca igrali i mučili se. E, to jednostavno, pustite ih. Što slušaju oni, da li slušaju koga, pa nek slušaju šta hoće. Ja nemam problem s tim. A tako uvek mi nađemo neku dlaku jajetu. To su da mladi pali. Momci, želi da se opuste malo, dobar deo godine mi isplaniran, od obroka, spavanja, lokacije, sve mi isplaniran. To što slušaju, ja ne bih bio toliko ozbiljan po tom pitanju. Pa to mladi su to momci. I koga su doveli, da li je ali koje godine. Ali je bitno da je ta energija bila lepa i da su bili veseli, da je bilo sve pozitivno. I pomenuli ste klince. U prvim redovima, i stalno danas nešto tu, deca su na telefonu, deca su na telefonu, deca ne izlaze napolje. Da li je to omladinsko bavljenje sportom? Konkretno možemo pričamo i o košarci, ali generalno omladinsko bavljenje sportom da obećava neke nove asove i da li će ovi rezultati, to što se mi sad sve više vraćamo u tome, smo sportska nacija, postaknuti mlade klince da uzmu rančić i da učetaju do toga? Naravno. Dole nije mrzelo decu da dođu na doček. Košarkaša i Đokovića i tako dalje. Da se ne lažemo, zamišljaju su sebe gore. Šta god da su zamišljali, moja čerka bila dole. Moja čerka bila dole ovaj, u tim nekim tamo, nije prvim redovima, sa strane malo nije stigla, se probije napred, rekla mi je. Ali eto i ona je otišla. Ona ima 15 godina, ona je otišla tamo. Znači nije mrzelo, ona trenira košarku, voli sport, otišla je da eto vidi taj doček. Ja sam pitao da probam da je nekako ubacim unutra ili negde već neko, to je bilo dovoljno na polju. Ta energija je dole, to je happening, tako je, to je za njih jedan veliki događaj. Ne znači da će ona sad dati 25 košava na sledećoj utakmici, ali možda se na taj način, ovo što vi kažete, razvija ljubav prema sportu, prema Srbiji, prema državi. Ko nečemu afirmativnom. Tačno. Ko nečemu lepo. Tačno. I te medalje i sve to, postoji zamajac koji će posle toga. Evo, ono, znaš, stalno pričamo, ja prolazim pred košarkaškog trenera, nema nikoga. Evo, juče na trenu pored moje zgrade bilo 20 toto dece. Dečaka i devojčice koji igraju. Duše, da se ne shvati drugačije, mi imamo i naše košarkaše tamo, košarkaše po znacima navoda, koji u kraju igraju po 2-3 noću. Kad dođu iz grada, pod dejstvom, ko je čega, onda udri loptom o tablo. I zovem to su košarkaši. To su najbolji basketaši, u 3 noću bude ceo kraj. Ali imali smo 20 klinaca i juče bilo na trenu pred moje zgrade. Eto, 20 deci igra košarku. Da li namjenski došlo, da li je škola, da li je šta je bilo, ne znam. Do petora ali nastavi, je dobro, da. Ali je dobro da se takve stvari rade i dobro je da postoji doček. Neko sad kaže, to je više ono kad je bilo 95. To je to. I ovo posle toga je sve nasilno. Nije. Jednostavno nije usiljeno, nije ništa, niko ih ne tera. Jednostavno je lepa takva stvar da se pozove neko i da se da se pojavi na balkonu starog. To je naša tradicija iz nekog razloga. Naša je i mi to svi... Svi slave na svoj način. Ovo je naša tradicija. Vidio si kakva je parada kada NBA ekipa osvoji u gradu. Fešta, da. To je fešta, to je 300.000 ljudi na ulicama. Neko drugi drugačije slavi, neko u Nemačkoj, vidio si koliko je ljudi dočekalo Nemce kao šampione sveta u košarci. Da su u fudbalu, bilo bi 10 miliona. Neradno, bro. Ovako ih je bilo 10.000, na primjer, ili manje od toga, ja sam sad izmislio, ne znam, stvarno se vidi mali broj ljudi. Letonci su dočekali svoje košarkaše sa nekim ovacijama koji su bili peti. Zato što su napravili najveći uspeh, debitovali sam na svetskom prvenstvu. Svako ceni svoje sportiste na neki način. Ako je to balkon, i ako je to da dođe 10, 15, 20, 100 hiljada ljudi ispred, nemam ništa protiv. Ali, na primjer, za olimpijski igre, ako bude neke medalje da se spremimo, da bude ova veća skupština, jer tamo je veći broj ljudi može da priđe. Sve što će dati signal mlađim ljudima i što će dati jedan prijatan, lep osjećaj, lepo provedeno veče, da nije bilo incidenta i ništa, to bre govori o tome da to treba. Šta god je, vi ste u pravu. Kogod što sluša, baš me briga. A na kraju stvarno pričamo o momcima između 20 i 30 godina, ne pričamo o... Ma njihov ukus muzički, pa neko od njih možda stvarno sluša Baha, mislim, i onda ne podnosi narodnu muziku. Sve to... Vidi, imali smo takve situacije. Imaš takve igrače koji nisu slušali narodnu muziku, da ih sad ne nabrajem. Ali se oni uklope na tome, jednostavno. Pa naravno. Najbolji su, najveseliji su, a ne znaju reći pesma. Sad smo pričali o mladima, o budućim generacijama, o mlađima, rekli ste, vaša ćerka ima 15 godina. Radite jedan od najgledanijih formata, Šarenica. Da li je to zbog prezimena ili zbog kapaciteta?
šta god, unili ste novu energiju, to je jedna od najgledanijih emisija. U prepodnevnim terminima, da. Znate, ne bih se ja ograđivao na vaše mesto. Pa moram, zato što prime time postoji ono 8-9 uveče, pa tu sad. Da li vi trajete, koliko 2 sata? Dva sata, da, evo već skoro 6 godina Ana, Emić i ja i uredništvo te ekipa, i cela ekipa. Žika Nikolić, kolega, je to radio 13 godina, 13 sezona. Mi smo evo skoro 6. I to je gledano. I to svi volimo da pogledamo i ume da bude jako zanimljivo u smislu što se izvuku neke običaje i neko mesto u koje mi ne bismo otišli. To je tradicija tog starojugoslovenskog RTS-a, znanje i manje, odlazak u te. To je jako lepa tradicija koju ste nastavili. Ovo mislim da je Tijanić malo ukomponovao varijantu i nekih italijanskih show programa koji ide ujutru. To mu je bila i neka tako ideja. Da malo obogati sad. Da, njegova ideja bila da ne bude ona stara forma. Njegova ideja bila za to, malte ne da sve treba po 3 minuta. Jer jednostavno publika. Pričali smo vi, da, malo pre, mislije da smo pričali, da se jako kratko nam znači pažnja na nekrat. Znači da sve bude po 3 minuta da biste što više toga vidjeli i što više toga da prođe. Ono što je nekako, čini mi se, okosnica te emisije, glavna tema, to jeste tradicija, kultura, nasleđe. Folklor, ali ne kud, nego folklor kao takav. Kao kulturno, etničko neko nasleđe. Tako je. Koliko je važno održati to i koliko je zapravo važno, šta nam ta tradicija daje, pogotovo, kažem, pričali smo o mlađima. Da, daje mnogo i vrlo je bitno da se to drži. Da li kroz ovakvu emisiju ili generalno kroz neke skupove ili neka predavanja ili neke serije, filmove, mislim da je izuzetno bitno da ne zaboravimo naše nasljeđe, našu tradiciju i ko smo i odakle smo. Ja sam rođen u Beogradu, ali ja nikad nisam rekao vidi ga ovaj iz Čačka što si došao od, vidi ga ovaj iz Niša, šta ćeš tu? Ne, moj deda je došao od negde. Svačiji deda ili svačiji otac ili pradeda je od negde došao. I došao je u opancima sa harmonikom, frulom, za pojasom, nosio je jelek i šajkaču. Šta god je bilo, možda neku drugu kapu ili neku drugu garderobu, odreću. Ali svi su od negde došli, nisu svi rođeni u Beogradu. I ne podržavam tu varijantu deljenja na Beograđani i ostale. Niti ove koji ne vole Beograd, niti Beograđani koji ne vole druge. O to govorim samo da bi objasnio da je vrlo bitno da čuvamo našu tradiciju ko smo i odakle smo. Da znamo s kog smo kamena potekli. Da znamo šta nam je u krvi. Da znamo kakvu muziku smo slušali. Ne moramo sad da slušamo. Ja sam prvi ne slušam narodnu muziku. Tako je. Tako sam vaspitan. Tu sam rođen. Tu i to sam tako jednostavno živim. Ali poštujem tu tradiciju. Poštujem folklor, poštujem harmoniku i trubu i frulu i gajde. I sve to pokušamo na neki način da dočinamo našem narodu da vide šta postoji. Veruj mi, sramota je da sam ja u poslednjih 5-6 godina mnogo više počeo da učim Srbiju, jer imam priliku sa Šarenicom da učim Srbiju, baš to kažem namerno. Da putujem i da vidim kakva je naša zemlja i da je učim. I da učim koji su sve gradovi, kakva su sela, šta sve postoji, šta se narodno može napraviti. Mnogo imamo pametnih ljudi, mnogo imamo dobrih ljudi, mnogo imamo radnih ljudi. E, nama je cilj u ovoj emisiji takve ljude da pokažemo. Jer jednostavno nećete naći, evo imali smo pre neki dan, koji je vikend, devojka koja je prvak Srbije u oranju i koja ide na neko svetsko prvenstvo, doduše nemamo više mogućnosti da se pojavimo kao takmičari, nego ide samo u revilnom delu. Devojka ore traktorom, ima plug i sve živo i traži sredstva da se kupi neki plug kojim bi mogla da bude još bolja na takmičenju. E, to ljudi da vide. Znaš, nije bitno, možda neko i dobro svira violinu, pa eno ga u Americi, nekom konzervatorijumu negde, ne znam, i taj da se pojavi tu. Znači, to su sve naši ljudi, to je sve naša tradicija, naša kultura i da ne smemo zaboravimo da to očuvamo. Ko smo i odakle smo i šta smo. I mislim da je to deo identiteta. Da to jednostavno, ako to zaboravimo, onda smo već bezlični ljudi. U nekom problemu. Ja se slažem sa tom jednom činjenicom, a to je da mi u kojoj živimo u Beogradu, on nam pruža glavno sve što nam treba i onda se olenjimo. Ja sam igram slučaj zbog posla i nekih hobija kojima se bavim, putovao po nekim manjim mestima. Gde god sam bio, lepo sam se proveo. Naravno. Sve je pristupačnije. Naravno. Tako da nemojte da se libite, putujte van Beograda. Ako postoje mogućnosti, molim te da se ogradimo, ja tu je kažem. Absolutno. Ako imate mogućnosti, idite, vidite, prođite, idite na vikend, odite, idite na jedan dan, prošetajte, idite, ne znam, pecajte, idite, šta god, dajte. Do Požarevca, na ručak Svilajnca, šta god. Samo ako imate mogućnosti. Naravno, da se ograđujemo se ništa na silu. Naravno. Tako da kažem, gdje god sam bio, lepo i drago mi, kaže ta Šarenica, nas nekako uvek imate baš takvih zanimljivih slučajeva, neko pogodaš neko klinice kako divno svira violinu, nekad eto ta dama koju želimo sreću sa oranjem, onako biće jedan simpatičan, revijalno je, ali
Naravno, i glumci, umetnici, svi ljudi tu treba da se vidi. Ali oni imaju prostora, oni imaju prostora imaju, u svom poslu. Ali ovakvi, da. I ja više volim da dovedemo ovaj karling i da dovedemo sportiste sa bočenja i sa pikada i sa, ne znam, frizbija, nego da dovedemo fudbalere i košarkaše. Oni imaju svoj prostor. Imaju prostora. Oni imaju, voleli bi sad ljudi u Šarenici da vide sve te igrače. Sve je to u redu. Ali streljaštvo, ne želim da umanjim sport, ali ipak neki sportovi, da ih nazovemo manji, koji nemaju toliko prostora. E, oni su dobrodošli kod nas da pokažemo tu i karate, automobilizam i tako. Hvala vam, kažem, za to je emisiju divno i ono što mi inače ne volimo, mi volimo tako da sve što je naše pljujemo i vaša medijska kuća je prenosila svetsko prvenstvo, eto to je jedan lep gest, sve je to bilo određeno profesionalno i pre i posle. Uvek ima mana. Ali i olimpijski igre, nadam se, će da budu do mnogo boljem nivou, jer trebalo bi da bude po ceo dan sport na TV-u, pa ko voli. Ja verujem kako smo se sad naoštrili. Krenemo dobro, ne samo to, što više nas je sportista da ode tamo, da eto imamo da nešto pričamo. Što više sadržaja. Da nešto pričamo mesec dana. Prelazimo na Blic pitanje. Gospodine Šarenac, najteža utakmica koju ste komentarisali? 2005. na evropskom prvenstvu kod nas protiv, ja mislim da je bila Letonija. Što? Pa već sam vidio da ne idemo dalje. Izuzetno teško sada. Neprijedno, završiti. Ne idemo dalje, a prvenstvo kod nas i mnogo smo očekivali. Drugo pitanje je, devojke u košarci, toliko su posvećene, toliko se trude, toliko je taj ozbiljan pristup igri, donose devojke mi dalje osvajaju. Da li smo im se revanširali kao publika? Nismo, zato što uvek u Srbiji postoji varijanta da više volimo muški nego ženski sport. I više volimo kao komentatore da slušamo muškarce nego kao žene, što bi ja promenio ako može, ali takva smo izgleda publika. Takva sredina. Takva sredina. Apelujemo na sve da se malo više posvetimo tim devojkama koje se užasno trude i trpe ozbiljne napore. I bolje su neki put nego muškarci. Da budemo pošteni, zadnje vreme su bile bolje. E sad, omiljena utakmica, koju ste komentarili? Omiljena utakmica, već sam nekoliko puta rekao, Sjedinjene Američke Države, Argentina, 2002. u Indianapolisu. Od kada su profesionalci krenuli, mislim da posle 80. nešto utakmica, to im je prvi poraz. Argentina igrala fenomenalnu košarku tada, to je bilo zadovoljstvo. Kad ne radim naše, mnogo sam opušteniji, mnogo sam bolji i tako dalje. Posvećeniji utakmici. I jednostavno opušteniji pre svega. I posle mi je bilo krivo kad smo mi pobedili u četvrtfinalu, zašto mi nismo bili prvi koji su pobedili posle tih nekoliko 80 meča. Bio sam ljubomoran na Argentince. Ali ta ekipa Argentine, Ginobili, Scola, to je ozbiljna ekipa. Pepe Sanchez mislim da je vezao tri američka beka u čvor. To je. E sad, kad gledamo košarku, brzina, tehnika, broj poena, muška ili ženska košarka? Šta vi smete da kažete šta preferirate? Šta gledamo, ta dva? Da. Gledam i jedno i drugo. Ali naravno bolje je muška. Bolje, kvalitetnije. Brže, kvalitetnije, više dobrih poteza. Ipak kad se navikneš na tako nešto, ja dame prihvatam sa rezervom, jer ipak nežnije su i drugačije igraju. Ali i u ženskoj košarci ima odličnih utakmica, ali mislim da muška tu... Čisti su potezi u ženskoj košarci, ali sve to malo sporije, manji broj poena, manji šuta. Da, ali lepše za gledanje. Lepše, slažem se. Vaša se devojčica jedna bavi košarkom ili obe? Jedna se nedala odbojku, morala zbog povrede da prekine, a druga je, ona je plivala ranije neki 7-8 godine, to je bila odličan plivač, a druga igra košarku posle atletike 2 godine, pa sad je u košarci već 3. sezonu. Nadamo se, ćemo sačekati jednom na balkonu. Za ovu stariju, da sam uvijek govorio sad kako se povredila, ako se ne vrati odbojci, ako imaš uvijek dobru priču. Mogli sam da budem najbolje na svetu, ali povredila sam se. Naravno, to sam govorio samo da se našalimo dok je bilo teško. A ova mala je jednom kad je bila mala izjavila da će biti bolje od mame. Ja sam baš rekao, ako to bude svaka čast, ne samo bit će dobro ne samo nama, nego našoj košarci generalno. A to je teško izvesti. Boga mi, malo je dobro. Cenim pokušaj. Ali je bila mala, nije znala što priča. nije znala što je mama sve postigla. Nije znala što je sve. Prelazimo na Rubikon pitanje, poslednje pitanje. Pričali smo malo pre, pitan sam vas za vaše ćerke čime se bave sportom, vaša supruga je stvarno bila vrhunski sportista, tako da kažem ćerka ambiciozno to izjavila. Međutim,
Vi ste prošli te priče sa njima od početka bavljenja sportom. Sa koliko su one počele se bave sportom? Pa Nina sa nekih starija čerka sa nekih skoro 7 godina iz čistog razloga da nauči da pliva. Dali smo školicu plivanja odmah. A mala je atletici izrazila želju da trči na nekom treningu. Onda smo i ona je tako negdje krenula sa 8 godina, 9. Mislim da je to rano. E, to sam hteo da vas pitam. To je, gde je taj, mislim, ja sam bio svedok omladinske kategorije u košarci, ja sam imao sreće, da budem pošten, sam gledao druge dečake kako prolaze. Gde je taj Rubikon koji ne smemo da pređemo, da deci ne ogadimo sport, da ih ne odvedemo u ozbiljno povređivanje jako mlade i da prosto oni to ne zamrze? Odlično pitanje. I morali bi time da se... Slažem se. Morali bi time se bavimo malo više, zato što mislim da profesionalni sport nije toliko zdrav. Dobar je donekle, ali nije zdrav, uzima uvek svoj danak, nekad kasnije možda, nekad ranije, zavisi kako kad. Ja sam krenuo da treniram sa 13 godina. Mislim da je i moja supruga u isto vreme. Dosta mojih drugara je sa 12, 13, 14 godina krenulo da igra. Dobri košarkaši za nekad koje ne znate su krenuli sa 17, 16, 17 godina da treniraju. I za 3 godine već bili u prvom timu i tako, to su druga vremena. Danas mnogi se odlučuju da deca krenu rano sa sportom, da se bave s nekih 6, 7, 8 godina. Ne računam ritmičku gimnastiku koja je to potrebno. Atletika, tako dalje, neke stvari gde to stvari zaista je potrebno. Ali stavljamo našu decu da treniraju odbojku, džudorovanje, košarku, karate sa nekih 7, 8 godina. Što su zahtevni sportovi? Pitanje je šta će s njim da bude za 7 godina. Zbog plivanja, kada je Nina krenula, ona je prvo krenula da samo nauči da pliva, to nam je bila prva ideja, kad je izjavila da bi htjela da se bavi plivanjem. E, interesantno da supruga i ja nikad nismo decu usmeravali nešto, nikad nismo rekli, e, moraš da ješ na trening, e, treba ovo da radiš. Ne. Ali mi je rečeno već tada bilo da devojčice masovno oko 15. 16. godine, kad tako krenu danas sa plivanjem, dignu ruke od toga. I dečaci kasnije, valjda mi slabije shvatamo neke stvari, pa onda duže. Mi smo malo da tupavi, kad smo... Tačno. I onda i to se desilo. I prvi put kad sam vidio nezadovoljstvo njeno, skoro imam 16 godina, sam pitao, hoćeš da plivaš? Ona rekla, pa ja ne bih, prestaješ ove sekunde, rekao. Nema plivanja. Kasnije je odlučila da se da proba odbojku, trebalo je nešto se bavi sportom i da ima neko vreme kvalitetno, to me iznenadilo i to me oduševilo što ona sama tražila. I ovu malu smo ranije krenuli da ubacimo isto do neku atletiku i tako dalje, ajde posle prešla na košašku, ali mislim da je rano. I bojim se da se deca danas za neke 15, 16, 17 godine to izgustiraju i više im nije do sporta. I, znaš, onda krenu i kafići i prve ljubavi i tinejdžerske godine i sad kako sve to ti da dokažeš da moraš... Sa nekim spartanskim načinom života. To ne možeš da... Ali odnos trenera u mlađim kategorijama, znate, ima divnih ljudi. Koji vole decu. I ja evo mogu nekako da potpišem da su to većinom divni ljudi, ali lupom u nekom procentu koji nije mali, su ljudi koji posmatraju te klince, kadete, mladince kao NBA igrače, prave neke kondicione. Znate, kada vidite da dete od 14, 15, 16 godina ide u teretanu, radi na skočnosti i onda kao povredi koleno. Pokida ligamente sledeće godine. Dete, to njegovo su ligamente rastegljivi neuporedivo u odnosu na nas. Mislim da su to opasne stvari za mlade asove. Aleksandrov, ja se sećam njega kao igrača. Tako je, jedan od najboljih u tim godinama u Evropi. Takva perspektiva. On je bio tu negde moja generacija, on je za nas bio pojam. I onda će da kažu, znaš, nije bio dobro spremljen, povredilo se te kolena, takva mu je genetika. Što korać nije povredio kolena? Drugačije je sigralo. To je point. Ja sam bio, ajde sad da ne imenujem baš, ja sam bio s jednim našim igračem, vrhunskim igračem, sticam u konosti, da li smo pravimo intervju. I on kaže, može, ali moram da idem da snimim, samo nešto leđa me bole, idem dole do Svetog Save. Ja kažem, ajde idem ja s tobom, pa ćemo se vraćati tamo da dogovorimo za intervju. Šta ćemo se da pričamo i tako dalje, i da ekipa moja sačeka, on ode dole i snima sve to. I ovaj kaže, doktor, izlazi i kaže, izvini, ja moram da te pitam da li ja ovo mogu da koristim u svoje svrhe na predavanjima. Ti imaš savršenu muskulaturu i savršenu kičmeni stub i savršenu kičmu i savršene kosti i tako dalje. Ono, gotovo savršene. I on kaže, pa može, kako ne, ali šta je problem? Kaže, sine, moraš da odmaraš. Ti moraš da odmaraš, ti si potrošen, ti imaš, kaže, treninge, stan, napore, putovanja, ti moraš da odmaraš, ne ti, sportisti svi moraju više odmaraju. A on kaže, on telefon zovite mog trenera, da mu kažete to, on vraća telefon, kaže, ne, ipak, rešite ja to za vas, ne bih htio da imam kontakt na taj način. Znači da oni moraju danas mnogo da odmaraju. Ja sam se smeo, Saši Đođić, nisam smeo, nisam verovao, kad mi je rekao na priprema svaki treći ili četvrti dan daje im slobodno.
pre podne, popodne ili ceo dan. Na sred priprema zašto? Kaže, oni moraju da regeneriš organizam, mnogo je velika potrošnja. E tu dolazimo do te varijante da danas menadžeri već deca u 14-15 godina odvode različite klubove. Rade sa njima ko zna kakvi treneri, ne samo kod nas, nego i u inostranstvu. I dolazi do velike potrošnje. Problem. Globalan problem. I dolazi do velike potrošnje, dolazi do nepažnje i preopterećenosti te dece. Mi tinejdžere danas, 16-17 godina, guramo u neke velike, velike sportske poduhvate, a oni za to možda nisu spremni. Jer to je sve stvar do pojedinca, a ima i genetike, ali najviše ima toga da se sa decom neki put loše radi. I onda dolazi do takvih povrede, dolazi do tih problema i dolazi do dete, kaže, ja više ovo neću trenirati, meni je ovo naporno. Ali tražimo, nama traže rezultate, pa mi onda moramo te rezultate pravimo. Ja razumijem te trenere. Pritisak je. Pritisak je ogroman i u klubovima kako kom i kako gde, a i generalno kod nas bi trebalo da dati deci na početku da se igraju tog sporta. I da imaju više vremena za igru. I devojčice za lutke i dečaci za automobiliće, a ne da ih bacimo sa 7-8 godine i kažemo trening ti danas sve. Ne, nije. Dajte malo i da odrastu, da budu deca, pa da odrastu, pa da onda eventualno odluče da li će se baviti sportom. Hvala vam, gospodine Šarenac, na ovom iscrpnom razgovoru. Hvala što ste odvojili vreme, tako da nadam se da ćemo i u nekom budućnosti komentarisati slični ili zanimljiviji događaj. Hvala puno. Hvala što ste gledali našu emisiju. Zapratite kanal emisije Rubikon. Delite naše sadržaje na društvenim mrežama, ono što je jako važno. Komentarišite, jer nam time dajete smjernice za dalji rad. I upravo je suština ove emisije da svi zajedno učinimo sve što možemo da kockice istorije padnu na nama povoljnu stranu.